Nebo pod kestenom. Ti znaš da ne znam put, ipak pođeš li, poći ću za tobom pravu Radehiv, da vidim kesten koji sad liči na mene, a ti se pod njim prvi put s drugim divlje ljubila. I drvo je tada bilo dete, kao i nas dvoje što smo sada deca. Stigla nas ljubav, ljubavi moja. Kad pomislim na tebe, ruke i usne krenu na radnu akciju i srce za njima da im bude vodonoša. Jezik na kojem se volimo i misli kojima se grlimo razumeju samo ptice i piloti. Daljina je kap rose na repu lastavice. Nežnost merimo poklopljenim kazaljkama i nebo se spušta ispod nas. U Radehivu, gde sam stigao pre tebe, iako nisam našao put da se ćuteći volimo kradom, pod kestenom koji sad liči na mene, a ti se pod njim, prvi put s drugim, divlje.